I pozdrav YouTuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip. Da, YouTuberi, dobrodošli u novi klip. Danas tu je sa nama Cogu, da. Obavezno lajkujte klip i subscribe-u za kanal. Čekaj, sad da izaberem ne custom auto. Inače, ova ljudi, ovako, uzet ćemo tempesticu. Samo da znate, znači, yep. Radimo daily, to jest radit ću daily upload 10 dana. Tako da, jebi ga, razumiješ, ovaj, nadam gledaj sad ako si me zajebo i ako si ti uzeo custom, brate. Nisam, brate, otkud mi, znaš da mi je novi akaunt. Dobio išao na akaunt, ne, hvala bratu Impetu, razumiješ. Dobro, tako okay. Da, trka ne znam kakve, vidjet ćemo još. Ovaj, i inače, pošto sam uradio novi sistem. Aj ti sistem. Cogu, zapešte, brate, e tu, oće. Oće on mene ući, ubrat, gledajte klipu full HD 60 FPS-a, ili kako klizi sve, znači ne pada ri, ovaj kontaž, eto FPS. Jep se ti. To sam htio reći, YouTuber. Mada, ovaj, šta sam htio, ako bude slučajno ovaj pad FPS-a, to je zato što, ali ne vjerujem da će, to je zato što, brate, bukvalno ovaj frap skid ako nenormalan, ali moram ovaj za početak malo da snađim, kontaž. Dobro, je završio s pričanjem, ja sam malo čuti, među da jedan. Ovaj, ja, ljudi, pa, aj ti pište, malo. Pište ko će vinat, znači Sone, hvala. Premotajte, vidite da sam ja vino i onda napiše da će ja vinat. Šta ti je, mala, nemoj da varate, burazir, razumiješ, Sone će vinat, ja kad kažem nešto, je tako u pičku svoje materne. Pa dobro, uglavnom, sad je trenutno 8 sati skoro. Ovaj, ja je znam, kontaž, gledaj ove tempestice moje, ne da mi je nikom najjači auto ikad. Pište mi, brate, po vama, koji je najbolji auto, ali iskreno, onako, baš iskreno. Ovaj, Cogu, koji je po tebi, ono? Pa, brate, Nero možda. Nero i Osiris. Nero i Osiris, ali ja. Dobro. Meni je T20 i Tempesta i Zentorno, logično, mislim, ajde kažemo ta tri auta, ali ova trka što se tiče za početak, razumiješ, sve full kontaž, ovaj, jebi ga, Cogu priča, sad ću ti pasti, šta, ostao si bez vazduha, jebi ga, moraš vode malo popiti. Pa jebi je, burazor, popio bi ja, evo ga neka spiralca. Kad ti misliš pasti, jebi ga. Sigurno neću prije tebe, tako da, jebi ga. Znači, ljudi, radio sam malo sređivo. Ja sad ću jebat na spirali, sigurno. Gdje se sjebu, jesi li se sjebu, biti? Nisam. Nisi, šta je ovo balan? Pa nije bilo ljudi da ćemo u sportnu pičku materinu. Evo nas, konačno smo izašli iz ovih tube, ovaj fazon, to ću katovat zato što, brate... Pa nisti daleko, brate, ja sam... Pa nisam, brate. Uuu, skoka! Brate moj, zipa ovo majke. Vidi, babo, vidi, opa. Brate moj, pište, znači, mislim, trka je upi, nije što još onaj našao u pičku svoje materi i ranka povuzao se upi. Ne, jebem li ti heb da ti jebem, u pičku da ti jebem, pred pupiš. Jesi u crveno zapucu sranje. Jebem ti pičku maternu da ti jebem, jesam N izgubi, jebem ti iliku, jebem ti kandilo, ovo ljud nije moguće, ovo nije moguće. Rekao ja da će pobediti, kad ja kažem nešto, ja kažem. Ovo nije moguće, jebem ti igricu imati jer mršu pičku maternu. Ne vezi, YouTuber, idemo u trku broj 2, nadam se da će biti bolje trka rezultat. Trka broj 8. Ovo nije važno, ja sam pobjedio, kontate, ajmo dalje. Ješti, ješti. Evo nas, da, evo nas, YouTuberi, inače uzeli smo malo neka drugačija auta i tako dalje. Cogu me ispoštovo... Ne, sad kad nisi uzo bullet pičku. Ja sam uzo, brate. Cogu me, znači, čovjek ispoštovo maksimal, ne izuzma custom auta zato što razumiješ, ne jaš one custom auta. Zato što nije da nemam nego. Ne ti, već ja nema. Pa ne, pa jeb ga. Oj, čuj zvuka, inače uzeo sam neki bullet ovaj, kontate, ovaj, neki kurac. Ne znam, burazoru, pišite da li, mislim, znam da hoćete trka, primijetio sam da u posljednje vrijeme su ponovo trke zaživle, šta je ovo u pičku svoje materije? Ne znam, ne, vidi ovo, znači, ovo će biti ekstra. Stani ba, Cogu dobija, znači, burazeri, ja ba, ej. Znam da su, šta je ovo jeboli te uštipat? Ne znam, čucam i vozi, fazon, trke su zaživle ponovo, međutim, slabo, mislim, slabo, ko aktivno snima na Balkanu, ako želite, Šone će ponovo početi, tako da, Šone vraća nadu trke. Jebem li ti pičku materinu nadu trke, šta me guraš? Šta me gura šupčina ona jedna? Mora malo jevi ga. Sredi šupka. A pazi što ja ću utim kad te guram, skoncentrišam se. Skoncentrišiš se, sad ću se ja skoncentrišati. Ajde. Sad ću se ja skoncentrišati, sad ću te izvrnu. Ju. Oći ti sebe izvrnu, ojajaj. Mi jebem ni ti hljeb. Ne znam ja ko je naviko je YouTuber, jebeš mu Matija. Jeb mu Matija, pa jeba. Jest. Mislim, ti tek tu. Ja tek tu, jel, pa vi ćeš ti zato tek tu u brazoru, da će Bog da ti sjebeš negdje. I ti si u prvoj trci počeo mene ovako da vodiš, tako da možda mi je sudbina da se slupim negdje. U brazoru, znači ja sam...
Za malo. Eto, vidiš, neće, ba, neće. Malo. Ne može, bro, neće. Ma ne ide, ali ne veziš, vraća se Šone Burazeru, isto ništa. Ovaj, sad ima inače, neko pravdanje, sad dogovaramo ne nekog hakera da vam dropa malo keša, razumiješ, mislim, ono, kontaž, eto. I ovaj, da se onda ima ovi custom u taj kontaž, eto. I onda prave trke. A onaj, ono kocugo je Burazeru, ono, već customizovano, ba, pusta tuba. Uzeo onog Forda, jel tu, pa i jest ovog Ford onaj, znaš onaj da ima... Ja pa onaj kockasti malo. Eto vidiš ti se ovo presao, samo je malo bolji te usta. A ti pao, a? Nisam bolan pao, kako pao, jes normalan. Jes normalan ti, ba. Jesi normalan ti, ja sam prvu pičku tvoje ja imate. Ja samo pokušavam lošu sreću da ti donesem ništa više. Ti meni lošu sreću, ne možeš meni ništa lošu sreću. Znaš da ti ne želim ništa dobro. Ti meni, jel? Dobro, dobro, ja, cogu razor, dobro. Aj, aj. Dobro, ma odižeš ti iz posuka. Aj, aj. Čuj iz posuka, je, bem ti sunce, sam ja puku. Inače, ja i Šone smo bliski kolaka ti šupak da se zna. Tu. Jes prešao, jebem te u usta ja prešao. Ajde, zadnja. Pa prešao, brate, znaš koliko sam na ici jebeno bio. A, bježi, sad što vidi kad ja ne priđem. A ja, ne priđem, ja se ran. Ja na ivici bio, umalo nisam. Rid, hvitać u svom klipu YouTuber, međutim. Međutim, Šone je pro... Kao kod Impeta jebi. Šta kao kod Impeta? Pa kao kod Impeta tu, pustu, Burazor... Ne, ono je kompjuter kvit. E, ono je kompjuter kvit bio, YouTuber jebi ga. Situation se takav kakav je. Ja, vi tek ti tek tu. Ja tek tu, a ti od mene udaljen 2 metra pička ti metra. Pa saš vidjet sa trvinama. Sad će tebe Šone svit sunce ti je. Aj, aj. Stan. Aj, aj, aj. Ju, ima ova spirala, da će Bog da se sjebeš na nju. Inače, ovo što sam htio reći, bukvalno, sad sam ponoviti, ev jebu mu ja mater kraj. Znači, Burazeru radit ću daily upload 10 dana, tako da svaki dan u 11.30 će izlaziti novi klip. I eto, kratko i jasno, opet sam drugi, jebem u pičku materno, ali ne vezi. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali ovim trkama, koliko snimamo, cogu, da vidi majke. David pa Matri. Kako da vidim jebi ga, evo, snimamo 12 minuta. 12 minuta i ono i tamo, to je to youtuberi. Uglavnom, bilo kako bilo, sutra izlazi ponovo novi klip. Obavezno lajkujte ovaj klip, ako ste uživali, subscribeujte se na kanal. Inače, ono u prvoj trci što ste vidjeli, ono nije moguće, razumiješ, ono ga je usralo, tako da sam ja pobijedio. A i u ovoj drugoj isto? Ma pusti, dobro ova druga, to je pičkasto igru, uglavnom. Ne bi bilo kako bilo, to je bilo to, ja sam iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, like, share, subscribe i to je bilo to, ćao.